Za uklanjanje gromobrana nadležna su pravna lica i preduzetnici koji imaju za to licencu odgovarajućih institucija, agencija i naravno državnih organa. I mi za ovaj posao potražujemo novac od grada Novog Sada. Ugrubo, procene su da nam za jednu demontažu radioaktivnog gromobrana i montažu startnog gromobrana odgovarajućeg treba oko 707.000 dinara bez poreza. O vremenu kada će se ovaj posao uraditi, naravno pronalazimo adekvatno rešenje sa Gradskom upravom za urbanizam i nadamo se da ćemo to u skorije vreme uraditi. Ono što bih još da spomenem jeste da se radioaktivni gromobran uklanja i odnosi u skladište za šta je nadležno javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije.